Znači, da budemo precizni, kao što je premijer juče rekao, mi razgovaramo i razgovaramo dosta konstruktivno o celoj priči. Gospodin Rolf je pažljivo rekao da bismo mi ne želimo da bilo kojim potezom, uključujući povećanje plata i penzija, dovedemo suštinski napredak u sprovođenju reformi koje smo ostvarili. Mnogo smo investirali da bismo se igrali sa tim da destabilizujemo program.